I evo, pogledajte ovde, tu razbiveno, staklo komplet, ovde, evo ga tu celo, ovde je oba razbivena, evo šupa, ovde. Što to do sada znali koliko smo godine ovde, 12 godina. Sad je znači ovo urađeno, ovo ovde, ovaj, iz inata. Ovo je čisto... Uđi pa sam. Ovde su uzeli, ovo razvalili i polomili. Znači, evo, to je tu polomljeno, evo vidite, znači, ide nata. Ajde da ga je uzo, okej. Ali, ovde je čisti bio neka, ne znam, inat neki. Otili smrt, i da ostanu živili, da streljaju.